Testiramo najclickbait Minecraft videe ikada! Šta? Ubio je Iron Golema odmah. Sharpness 5 je ubio odmah Iron Golema. Čekaj, uzeo je Sharpness 5 enchant i stavio je ovde. I šta sad radi? Ima 11 damage-a. Ova ima 11 damage-a, ovaj 8! Jel ste vidjeli ovo? Ovo je neki nenormalni... 130 damage-a, ljudi! Okej, okay, ljudi, evo nas u Minecraftu. I ajde da vidimo, moramo da stavimo, znači, sharpness. I vidite, ima 10,5 attack damage-a. Okej, okay, idemo ovde, stavit ćemo ovo i... Ne radi. Ili možda barem ja ne radim dobro, ajde da pokušamo ponovo. Aha! Nisam enchantovao sa sharpness 5. Što je to bio problem? Ajde sada da probamo, znači, bacimo ovaj mač i ajde da enchantujemo sa sharpness 5. Ima 11 attack damage-a. Stavit ćemo u ovaj grindstone, ovo se zove grindstone inače, stavit ćemo ovaj i 8 attack damage-a. I dalje 8 attack damage-a, vidite. I ajde da stavimo ovako, ništa, znači ovako treba da se radi. Nema šanse, ljudi, nema šanse, ovo je nemoguće. Ovaj shorts je lažan. Okej, okay, niko ne zna zašto, šta niko ne zna zašto? Dobro, pronađemo ovo, znamo gde je to. I čekaj, šta je ovo? Zove je to i pretvorio je u taj blok, razumem, postavio je nazad, sad je uzeo dijamantski mač, i sa dijamantski mač, i sa, molim, što je napravio dijamantski mač? Okej, uzeo je flašice vode i bacio je ovo na to i postao je portal. Okej, evo nas ovde, treba nam, Night Vision nam treba, tako da možemo bolje da pronađemo ona vrata. Kakav je to uopšte portal, gde bi taj portal uopšte vodio? Okej, ljudi, evo ga, evo su ta vrata, beži bre Guardianu. Znači, uzet ćemo vrata, stavit ćemo ovde vrata da imamo kako da dišemo i prebacit ćemo se u survival. Kopali smo ova dva bloka i ova dva bloka moramo da iskopamo. Imamo ovde ove blokove, stavit ćemo ih ovako. Malo smo čitovali, nema veze, sad moramo da napravimo kao dijamantski pik. To je to i sada da bacimo valjda ovo da ide tamo i apsolutno se ništa nije desilo, ljudi. Apsolutno se nikakav portal nije pojavio. Okej, okay, ilegalna OP farma, znači napravio ovakav portal, zapalio ga je, dobro. Ništa strašno, što je to stavio tu? Dispenser je stavio, ljudi, znači dispenser moramo da stavimo u sredini i onda ovo. Dobro, i to će sad šta da stvara? Dobro, i zatim u dispenser stavljamo ovaj netheraj. Šta? Kako može ovo da se desi, ljudi? U ovom shortcu smo mogli da vidimo, znači, ovakav nether portal, malo deblji nego inače. Ovakav portal, sada ovde moramo da iskopamo i da postavimo. Znači, observer mora da bude, ne ovako, treba naopako da bude, nego neće meni. Aha, moramo ovako da ga stavimo, znači, ovde ovako. I sada pogledajte kako mora da bude ovako. Još jedna ovako, vidite kako treperi. Moramo portal da upalimo, to je to. E sada, dispenser mora da bude ovako krenut. Ne, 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 tako. Ovako i onda upalite portal. I sada šta će da se desi kada stavimo hole u sredini? 3, 4, sad! Apsolutno ništa. Znao sam da ovo neće da radi. Ovo je imalo 56 miliona pregleda, ljudi, jel moguće? Sljedeći shorts, ljudi. Stavljamo vodu na crvenu vunu. Dobro, to je sve. Dobro, imamo čestove. A, gledajte ovaj mali deo vode, ljudi. I sada će ovaj čovjek da skoči na taj mali deo vode. Jel će da preživi? Ako... To je ovoliko malo. Kako? Kako? Može i sa paukovom mrežom. Da li će ova voda da se ponaša isto kao u tom shortsu? Baš... I ne znam, inače evo je voda ovde i pogledajte vi ovaj mali deo vode. Da li ćemo da preživimo samo zbog ovog malog delića vode? To je ovoliko malo, pogledajte kako malo prelazi do ovog drugog bloka. Gledajte, to je toliko sitno da je nemoguće videti. Ali, mi smo tu da vidimo da li će da radi. Idemo znači skroz gore, idemo skroz gore, skroz. I idemo sada u survival. 3, 2, 1, sad! I da ćemo da preživimo! Preživeli smo ladno. Kako kažu, možemo i sa paučinom to isto da uradimo. Tako da, ajde da vidimo i sa paučinom. 3, 2, 1, sad! Idemo u survival i... Preživeli smo ladno. Preživeli smo. Ladno smo preživeli. Ovako možemo da preživljavamo pad sa neograničene visine, ljudi. Bacite like ako ste znali za ovo. I like.
ako niste znali. Sljedeći short je novi bug, okej, okay, ispod sponera je stavio ovo i postavio ove blokove, dobro, ne znam sva imena ovih blokova, tako da nemojte da zamerite. Stavio je ovo ovde, okej, okay, i šta sad? Polomit će da bi ovaj pao direktno na spawner i šta sada? A, pogledajte, spawner ulazi u pouči. Okej, ljudi, evo nas u Minecraftu i ajde da vidimo da li je ovo tačno. Jedan od trenutno najgledanijih tih shortsova, viralnih shortsova Minecrafta je taj, tako da ajde da ga proverimo. Ovde stavimo copper, slab i zatim ovde stavimo ovaj cobweb. Zatim dva drta ovde, to je zemlja, dripstone blok. I iz nekog razloga stavljamo piston ovde, to je to, redstone ovde, to je to, lomimo ova dva bloka, stavljamo dripstone i sada bi magija trebala da radi. On je bio u survivalu, tako da i ja ću da budem u survivalu i polako da lomim ovaj blok, a vi, ako se još uvek niste subscribe-ovali, šta čekate, subscribe-ujte se i da li će ovo da radi? Ha! Apsolutno ne. Sljedeći je nešto sa gravitacijom, nisam stigao da pročitam. Ok, imamo lever, big blow, obsidian. Ok, znači obsidian nam treba da bi stigli do nedera i onda iskopao ove rupe i stavio zemlju i zatim će na tu zemlju lokvanje sa leverima i šta će sada se desi? Gledajte kako vibriraju itemi! Gledajte ovi blokovi tačnije kako vibriraju, ali moguće ovo? Išao je napolje, ušao ponovo unutra i... Gle ovo! Vibriraju ponovo. Ljudi, ovo definitivno moramo da probamo. I evo nas ljudi u nederu. Ajde da vidimo kako ovo treba da uradimo. Znači, stavit ćemo ovde jedan blok. Ovo ćemo sve da sklonimo da nam ne smeta. 1, 2, 3, 4, 5. Jao, glupavo drvo. Zatim stavljamo zemlju u ove rupe što smo sada upravo iskopali. Stavljamo lever ovde između, ovako, između ovih blokova. I stavljamo... ove lokvanje. Jako zanimljiv postupak, jako zanimljivo. Ja mislim da ne znam da li će da radi i sada možemo da stavimo blokove ovdje da vibriraju i da postanu da dobijemo duplikate tih blokova. To je to, imamo razne blokove. I trenutak istine, ljudi. Ajde da vidimo da li će da radi. Neće ovo. Dobro, neće ni ovo. Ajde postavimo sve pa ćemo da vidimo. Da li treba lever da se pritisne? 3, 4, sad. Apsolutno ne. Apsolutno ne. Ovo definitivno ne radi. Još jedan najbolji bug ikada, kako kaže ovaj short. Ajde da ga vidimo. Znači, stavio je tu ovo. Okej. Lale što kreće da treperi redstone, brate mili. Stavio je coal i ovde bambus. I šta, coal se pretvorio u nula? I onda minus jedan. To ide sad i minus dva, minus tri, minus četiri. Pa gledajte, minus pet. Ovo je jedan od najčudnijih shortseva ikad. Znači, stavljamo ovde pećnicu, ovde hope, ovde hopper. Ovdje je observer, ovako bi trebalo da bude, okej. Zatim blok zemlje i ovdje još jedan blok zemlje, ovdje lomimo blok zemlje. Zatim redstone baklju stavljamo ovdje i ovdje redstone. Ovdje još jedan blok, ovako. I da, ovo kreće da svetli, ali se ugasilo nešto, okej. Zatim redstone blok ovdje. Okej, ovdje ide coal, ovdje. I zatim ovdje ide bambus i dijamanti, okej. I šta se sad dešava? Ja apsolutno nemam pojma, jel vatra non stop gori? Da li vatra non stop gori? Ljudi, izgleda da ovo radi. Ne radi! Gledajte kako se flame, to jest vatra spušta, znači ne radi ovo, zašto? Zašto su ovi najpopularniji shortsevi svi lažni? Kakav je ovo znak bio? Okej, okay, znači, na Bedrock je pisalo ovo, nemam pojma šta je to. Okej, okay, ilegalni znak test, dobro, napisuje samo test, onda idemo u opcije, na neki drugi jezik. Force Unicorn font off, znači na to moramo da kliknemo. I šta sada? Sada će moći da piše test. Aj, vidite sad kako se povećava. I sad se vratio nazad i gledajte ovo, jel ovo realno? E, ovo bi trebalo definitivno da radi. Znači, stavit ćemo ovdje znak, u stvari nećemo još. Idemo u ovo i force Unicode font off. Pogledajte sad kako je sve manje i možemo napišemo ja sam kralj. To je to. Ajde da ga obojimo u crveno i da stavimo ovo. Gledajte kako svetli. I sada trebali ponovo da iđemo ovdje ovako i... O, radi ladno, gledajte ovo.
Ovo je, ne znam da li je prvi ili drugi ili treći shorts koji zapravo radi, ali pogledajte ovo. Stvarno radi, stvarno izlazi tekst izvan ovog znaka i stvarno izgleda ukleto. Gledajte, sa ove strane se ne vidi, ali sa ove se vidi. Ovaj shorts tvrdi da je polomio Minecraft, znači da je našao neki neverovatan bug i za sada. Sada vidimo da je napravio neku mašinu, uzeo je ove ruže i sigurno će sada da ima beskonačno mnogo ruža, jel da, kad stane na pressure plate. Koga vi ne vidite. Sada šta će se desi? Brate, stvara dijamante. Definitivno ovo moram da probam. Evo nas opet u Minecraftu, jaj da vidimo da li je ovo tačno. Stavljamo observer, stavljamo dijamantski blok, stavljamo redstone. Ovo treba ipak ovako da je okrenuto. Dijamantski blokovi ovde, tačnije rude. Stavljamo mouse blok i ovde piston ovako. Zatim redstone ovde, pressure plate ovde. Uzimamo znači ruže, stavljamo ovde. I ljudi, on je u isto vreme hodao i bacao bone meal na ove ruže. Tako da ajde mi da probamo. 3, 4, sad! Apsolutno se ništa nije desilo. Idemo! A, gdje su dijamanti? Definitivno je laž. Bukvalno svaki viralni Minecraft shorts je lažan. Ja ne mogu da verujem da sam stvarno mislio da će ovo da radi. E, ovaj shorts je isto jedan zanimljiv. Pogledajte ovo. Znači, stavlja netherite na svoj dijamantski mač i kao što vidite, stavlja puno netherite-a na svoj netherite mač i to nekoliko puta. Sada, kad hoće da skloni enchante i da pretvori sve, vraća mu se sav experience. Gledajte, imao je 100, sad ima 130, 140, nemam pojma. Ok, ajde da vidimo da li možemo da dobijemo toliko levela. Znači, imamo upgrade, ovo je smithing table, ok, možemo... A, treba nam smithing template. Imamo i smithing template, tako da sada možemo da enchant, da ga pretvorimo u netherite, dobro. O, vidi ovo, ljudi, ovdje više ne možemo da stavljamo. Više ne možemo da stavljamo. Okej, više ne možemo ovo. Dobro, ajde vidimo koliko levela ćemo da dobijemo. Dobili smo 6 levela, što nije loše, ali uopšte nije onoliko koliko bi trebali da dobijemo. Koliko pokazuje onaj čovjek u šorcu? Sljedeći je isto jedan neverovatan bug, znači napravio ovu strukturu, ne znam ja šta je. Okej, i aktivirao je to i šta sada? Molim. Ovo će bude teško da se napravi, ljudi. Ovo će bude jako teško da se napravi, ali pokušat ćemo. Definitivno ćemo da pokušamo. Anvil je uništio portal! Šta? Znači, ovaj shorts pokazuje kako možemo da dobijemo blokove od nether portala, što je definitivno lažno, ali ajde da probamo, ajde da ne kažemo, ajde da ne lupamo gluposti, nego prvo da pokušamo, pa onda možemo da tvrdimo da li je lažno ili ne. Znači, polomit ćemo ova dva i stavit ćemo ovdje pistone u stvari, ovako, ovako i ovako, polomimo ovaj. Zatim postavljamo ovdje dva obsidijana ovdje, ovdje i ovdje dva. Zatim stavljamo kristal ovdje i redstone ovdje. Moja greška, ljudi, ne stavljamo to. Moramo još jedno da napravimo ovako, zatim ovdje kristal i ovdje moramo da zapalimo vatru. Zatim ovdje stavljamo obsidijan, redstone ovdje i sada bi trebalo da eksplodira ovo. 3, 4, sad! Da, eksplodiralo je, dobro, to je znači deo gdje treba da dođemo. I kao što vidite, ovo je nestalo. Pistoni su nestali, jel ste vidjeli nekad ovakav blok? Zatim polomit ćemo sve ovo, stavit ćemo ovdje redstone blok, ovako polomi sve ovo. Ne! Malo je komplikovano ovo, tako da izvinite ljudi, znači sad ovo možemo da sklonimo. I ovo će da ostane isto. Zapalit ćemo portal. Zatim stavit ćemo ovdje ovaj redstone baklju, ovo ćemo da sklonimo. E sad ide glavna stvar ljudi, glavna stvar. Sada kad polomimo ovaj blok, valjda ćemo da dobijemo portal blokove. 3, 4, sad! Oh, stvarno je uništio obsidijan ovaj piston. Ali, portal. Blokovi uopšte ne postoje. Idemo bre mi na sljedeći short. Idemo na još jedan ilegalni bug. Ok, stavio ovdje ovo i sada što će sada stavi krevet. Da, i pretvorio jedan krevet u dva. Čekaj, taj drugi krevet je pola kreveta. Pogledajte ovo. Šta? I može bedrock da uništi. E, znači ovdje moramo da iskopamo ovako pa da stavimo redstone ovdje. Zatim ovo ovdje ovako. Ne bre tu šta radim ja ovako. Znači ovako i ovako treba. Observeri ne tako, ne tako. Znači ovako treba da bude observeri. I sada ako stavimo krevet, ništa se ne dešava. Kako bre ne radi
Gledajte, dobija neki signal, jel vi vidite ovaj redstone, dobija se signal, ali neće da radi, zašto, zašto, zašto ne radi ništa od ovih dobrih i popularnih TikTok, to jest shortseva. Sljedeći shorts je sa munjama, pogledajte, znači moramo da enchantujemo Triton da ima channeling 1, dobro, zatim moramo da bacimo taj Triton na ovaj znak, stane i gledajte šta se dešava, gledajte koliko munja udara. Znači prvo moramo da enchantujemo ovaj Triton, znači stavimo ga ovdje, stavimo ovdje i imamo channeling, ljudi. Pravit ćemo sad ovaj kao znak i sada stavljamo ovaj Triton baš tu. To je to? I šta sad? To je to, sada bi trebalo kao da udara grom kad dođemo ovdje ili nešto, možda u survival? Ne? Čekaj bre, kako ovo neće da radi? Moramo možda da stvorimo, na primjer, ko je visok mob? Villager. Villager, izvini, villageru, ali morat ćemo da te žrtvujemo. Ništa. Jel uopšte ga udara grom? Udara ga. Izgleda da ljudi ovo neće da radi, izgleda da neće, vidite, neće uopšte da udara grom. Ali ovako hoće. Ovaj short uopšte ne radi, ali barem radi grom. Ljudi, ovdje ću da završim video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite jedan like, ostavite subscribe za još ovakvih videa. Podržite me i vidimo se u sljedećem klipu, ljudi. Hvala vam i pozdrav!